Assalamu alaikum, pozdrav dragi moji. Dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u Nihadinu kuhinju. Danas pripremam hurmašice. Za ove hurmašice nam treba 2 jaja, 3 šoljice ili filđana šećera, 3 male šoljice ulja, 1 šoljica mlijeka, pola praška za pecivo, 3 šoljice kokosovog brašna i brašno nikad do sad nisam vagala. Sad sam vagala 500 grama pa vidjet ću, ako bude trebalo dodati još, dodavat ćemo, ako ne, super. Za agdu nam treba 2,5 čaše šećera i 3 čaše vode. Agdu ne kuham, nego samo mutim šećer da se istopi i to je to. Uglavnom za početak ćemo izmuti jaja. Bismillah. Treba ništa puno, tek tako malo i što kažu. Izmuti, razbiti i to je to. 3 male šoljice šećera. Pa ponovo lagano izmiješati. 3 male šoljice ulja. Lagano pomiješati. 1 šoljica mlijeka. Ok, šoljice su oko neki 50-60 ml. Znači, sa njima mjerite šećer, kokosovo brašno, ulje i mlijeko. 3 šoljice kokosovog brašna, pola praška za pecivo. Imam 500 grama brašna. Ako 500 grama nije dovoljno, probat će nam još brašna. Da imam još 200 grama, ali i tu sad neću opet sve dodati. Dodat ću možda pola. Ok, sad ću ruku. Neki znači 600 grama brašna vam treba za ovo. Hurmašice su spremne. Idu na pečenje na 200 stepeni dok ne dobiju finu bojicu. Dok se hurmašice peku, ja ću pripremiti agdu. Za ovu agdu nam treba 2,5 čaše šećera, 3 čaše vode. Iste ove čaše mjera su. Znači za agdu nam treba 2,5 čaše šećera i iste ove čaše 3 vode. Čaše su od 300 ml, tako da istom čašu mjerite šećer i vodu. Evo mašica. Pekla sam je neki 25 minuta na 200 stepeni. Ali ovo sve zavisi od peći do peći, znači to ne mora znači da ćete i vi morati peći 25, zato što neki peći su brže, neki sporije. Ali eto, ja vam kažem kod mene kakva je situacija. Tople hurmašice zalijte pripremljenom agdom, to jest izmučena voda i šećer, nije kuhano. Možete posuti kokosom po vrhu i ne morate. Pošto s kokos hurmašice, hajde da i malo ukrasimo, dekorišimo.